Dobar dan i dobrodošli, moje ime je Petar Vasić i danas ja nisam na konferenciji zato što moram da snimam video za vas. A šta ćemo da pričamo? Pričat ćemo, u stvari nećemo da pričamo, danas ćemo jednostavno da sahranimo banere. Ok, i nisam otišao na konferenciju koje, ne znam da li uopšte pratite, ne znam da li znate, ali velika je konferencija na Kopaoniku koja se zove Nova energija. Ja bih trebao da budem na jednom panelu i nisam otišao zato što imam da radim, a imam da snimam ovo za vas. Zašto ja ovo sve pričam, ovo nemam pojma. Ne, ok, nema veze. Šta hoću da kažem, danas ćemo da pričamo o banerima. Zašto? Zato što bukvalno u svakoj ponudi koju šalje naša agencija moramo da ispričamo zašto baneri ne funkcionišu. I rekao sam, ajde napravim klip, možda će se pročuje da baneri stvarno ne fucking funkcionišu. Tačka, zarez, zapeta, gotovo, to je to. Kraj. Zašto ne funkcionišu? Iz prostog razloga. Jednostavno smo ljude isilovali sa banerima. Evo, prvi počeši od mene, bukvalno, ja sam početkom 2000-ih, tako je bila 2000, tamo druga, treća, četvrta, bukvalno ispemovao pola neta i ono kao kukizirao ljude i retargetovao, bukvalno dok ljudi nisu ono kao, i tada je to funkcionisalo. Znači, izbaciš baner, kukiziraš nekoga koji je ono kao, koji je potencijalna stranka i onda ga pratiš kroz web i jednostavno dok ne poklekne, ono kao ne puštaš ga. I to je funkcionisalo dok je funkcionisalo i ljudi jednostavno kad su se navikli na to, taj promocijski, odnosno komunikacijski kanal jednostavno više ne funkcioniše. I zato ja vama stvarno predlažem, evo vidjet ćete i bilo koje novine, te online, tipa Blitz, Kurir, B92, niko ne nudi na CPC modelu, znači na pay per click. Zašto? Zato što znaju da je CTR, mislim, bizaran. Realno je njima CTR negde oko 0.1 ili 0.078, negde u tom rangu se kreće. Mislim, ono kao, ja znam da, mislim, od kada komunikacijski kanal koji ima CTR 0.1 je bilo kako uspešan komunikacijski kanal? Mislim, ono kao, svaki hiljaditi obrati pažnju. What the fuck is that, jel? Ali dobro, u svakom slučaju, njihovo glavno kao je ono kao, ne, ali mi kao, znaš, kao stavljamo, probijemo vidnost ili ne znam ja šta, kao ono, imamo toliko pregleda naših stranica, tako da sigurno će jednostavno da opazi ovaj svoj baner koji je okačen tamo. Nažalost, to se fucking ne dešava. I to znam zato što smo radili jebana istraživanja. Postavili smo dete da uzme da klikće i posle 10 minuta smo ga pitali kog banera se seća. Znaš kog banera? Bio je ubeđen da ne postoje baneri na toj strani. To je to. Ljudi su izgradili autocenzuru. Znači, iako su baneri tamo, mi ih jednostavno ne vidimo. Ne vidimo ih zato što smo mi kao marketing ljudi, uzeli i isilovali ljude. Isto kao što smo ih isilovali sa reklamama na televiziji, i dan danas ljudi samo uzmu i preskaču, ono kako vide reklamu, hoće da bace peglu i uzmu i jednostavno preskaču, tako smo uzeli i isilovali ljude sa banerima, sa pop-upovima, sa svim mogućim stranjima, ljudi jednostavno to neće. Jednostavno beže i mi se jurimo ono sa njima po ceo dan i pokušamo da ih uhvatimo. Gotovo, taj komunikacijski kanal je zaključan, ko daje pare na to, bukvalno ih baca. Zato što ima alternativu koja se zove fucking Facebook, fucking dark post, o kome sam pričao, gde ljudi bukvalno, ono kao nije interaktiv, mislim kao ne smeta ti ta reklama, jer ti uđe u feed, jer još piše, ne znam, tvoj drugar Žika je lajkovo ovo, ima smisla zato što je pravilno targetovano, jer da nije pravilno targetovano, jako onako Facebook ne bi to pokazivo, odnosno bi pokazivo po vrlo skupoj ceni, onda se to tebi ne bi isplatilo, itd., to sam sve pričao. Ne bi da se vraća na to, ali jednostavno bi samo podvuko, ono kao, u boldu stavio baneri, nikad više, prošla priča, ne kupujte ta sranja. Eto, to je to. To je kratak klip, ko mi ne veruje, neka uzme, neka istraži, ono kao, neka pravi malo neko istraživanje. Ono, jednostavno, još, ja mislim da već, mi smo prestali da zakupljamo banere, ja mislim 2009. 2009. smo videli u stvari da CTR je skroz puko, da finansijski se više ne isplati i plus da imamo druge platforme i druge modele gde možemo bolje da komuniciramo. I pitanje dana. Pored toga što vas zanima društvene mreže i zanima vas marketing na društvenim mrežama, zanima me čime se vi bavite. Pogotovo ako imate neki biznis, ostavite link
ostavite link vašeg Facebook page-a ili Twittera, baš bih volio da vidim, ako hoćete mogu čak da vam dam neki feedback. Ok, hvala da ste gledali, nadam se da je bilo cool, vidimo sledeći put. Jer ja sam ubeđen da u stvari broj pratilaca nije toliko bitan, ono, bitno je da te oni stvarno slušaju i bitno je ko su ti pratilaci i bitno je ovaj, da ono kao give a fuck about ono, o tome što ti pričaš i da ovaj, na osnovu toga ti možeš ovaj, da gradiš community, da je bitnije da imaš ono kao 100 ljudi koji te stvarno slušaju nego ono kao hiljade i hiljade ljudi koji u stvari manje više boli dupe što ti pričaš. U svakom slučaju, ovaj...